U poslednjih 15 dana iz kol centra je javno komunalno preduzeće Komunalac prosleđeno 7 zahteva građana. Radnici tog preduzeća su u ovom izveštenom periodu bili angažovani na svojim redovnim aktivnostima, odnosno čišćenju centralnih ulica u gradu, kao i lišća u parkovima. Pored Inđije, radnici Komunalca čistili su lišće i u parku u Beški. Vozila zimske službe spremna su za eventualne snežne padavine. Kako se prilikom finansijskog izveštaja moglo čuti, građani za usluge odnošenja smeća javno komunalno preduzeće Komunalac duguju 30 miliona dinara. Tom prilikom reagovao je predsednik opštine Inđija Petar Filipović, rekavši da se pod hitno mora intenzivirati naplata potraživanja. Na sastanku se moglo čuti da je 60% više prirodnog gasa potrošeno u odnosu na septembar. Radnici javnog preduzeća Ingas su ove godine prekontrolisali 396 km gasovodne mreže. Zbog neizmirenih obaveza prema tom javnom preduzeću isključeno je 4 dužnika. Pored Komunalca i Ingasa na dnevnom redu bio je dvonedeljni izveštaj opštinske uprave. Ukupan broj zahteva građana upućenih kol centru koji su prosleđeni opštinskoj upravi je 17. Prilikom izveštaja odeljenja za inspekcijske poslove se moglo čuti da je na više mesta zabeleženo zauzeće javne površine od strane nesavjesnih vozača. Najveći problem je centar Beške, o čemu je ranije izveštavala radio televizija Inđija. Na dnevnom redu bio je i dvonedeljni izveštaj ustanove Sportski centar, a na narednom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 naći će se dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća vodovod i kanalizacija i direkcije za izgradnju opštine Inđija, zatim Doma zdravlja, kao i predškolske ustanove Boško Buha.